Dobre, četvrta utakmica, popravljamo ga razliku. Pa da, tako je. Pa tako je. Ušli smo kako treba utakmicu i dobili smo. Da. Dobro, ali ono što sam vidio što je također dobro, sad se dosta trči. Pa jeste. Dosta trčite, a? Tako je, tako upravo ste. Vidno je da je tako, da se dosta trči. Ide lopta. Da, tako. On čeka da je golove. To je. I ajde da te čujemo. Pa da. Rekao si da će proradiš. Kao što ste rekli, na vreme smo dali golove, otvorili smo utakmicu baš na vreme. I drugo povreme oni se ništa nisu pitali, praktično dali smo još par golova, bilo je tu dosta prostora i njihov karton, ali ne gledamo njih, mi smo odradili svaki deo kako treba i Bog nas je nagradio. Da vama dvojicu kažem, Kamenović, on je jedan od najtalentovanijih mladih igrača bio u Radničkom. Pa se onda povređivao, igrao je beka, a sad je, ja mislim, jedan od najboljih stopera u ligi. A, je li tako? Tako je. Sam, ajde da uverimo, je li tako? Tako je, Moci, čestitam vam. Idite vi. Kameni, odlično si. Igraš mirno na lopti, dobro si, pregled dobar. Boža se povredio, pa si malo se pomeriš. Ide dobro. Pa ide dobro, ja također mislim da nisam nešto baš odigrao dobro, ali izgledali smo kao tim dobro i to me raduje i bitno da kao tim izgledamo pa dobro. Pa dobro, tvoja funkcija danas, i nisi mogao nešto posebno u defanzivi da se istakneš, jer oni nisu imali neke akcije posebne, ali se vidi tvoja mirnoća, znanje što je jako bitno, čuvaj samo noge i sve će biti u redu. A radim na tome, radim na toj povredi da se ne ponavlja. Jesi sad dobar da... Da, sad je dobro. Odlično. Petko, mada to ne daje svaku. Jeste. Bravo, čestitam. Hvala.